Spremio sam jedan poseban rad, s obzirom da sam ovih dana sam bio zaokupljen ovom, da kažem, ovom problematikom, a počeo sam da pratim od 31. januara i ono što sam uspeo da uradim u kratkom vremenskom roku, to je da napravim krive za prognozu toka epidemije, pošto je pandemija svetski proces, epidemija se odnosi na svaku zemlju, ona bazira na ovoj Gaussovoj metodologiji. Prvo ću vam malo iz teorije kažem šta je trenutno poznato, šta smo ja i moj mali porodični tim uspeli da uradimo i posle toga ću dati rezultate. Najpre da vam kažem da postoji pojam koji se zove epidemijska kriva i kad slušate naše lekare na televiziji, moram odmah da kažem da oni s matematikom nemaju nikakve veze i to se evidentno videlo. Znači, pominju razno razne pojmove u razno raznim situacijama i mnogi su zbunjeni. Ali ja da prvo definišem prvu krivu, to je epidemijska kriva koja označava za svaki dan ukupan broj obolelih, minus ukupan broj umrlih i minus ukupan broj izlečenih i naravno, sad ćete videti, ona mora da pada. Ali najpre podaci za juče, 7276 obolelih, 139 umrlih i 1063 prezdravela pacijenta smo imali. Kada to pokušamo da stavimo na krivu od prvog dana epidemije, znači od prvog, juče je bio 49. dan, ova plava kriva predstavlja taj ukupan broj obolelih, ova zelena predstavlja ukupan broj prezdravelih, a ova ovde predstavlja, znači nisam stavio, pošto je to gotovo ravna linija, ukupan broj umrlih, ova narandžasta kriva predstavlja upravo tu krivu koja se zove ukupan broj preostalih broj inficiranih. I ova ovde tanka linija je metodologija kojom ja predviđam koliko će narednog dana biti obolelih i to mogu da uradim do 5 dana, posle toga su rezultati neprecizni, a ovde sam imao preciznost od maksimum plus minus 1%, neki put sam pogađao i sa 0,01%. Znači, to može da se predvidi. Međutim, to nije dovoljno. Da pogledamo prvo za par zemalja. Evo kako to izgleda za Kinu. Kina je u 82. danu epidemije. Ova zelena kriva je ta kriva obolelih. I ovde ovaj skok je zbog promene metodologije koju su imali za vreme kineske nove godine. Zelena kriva je broj obolelih, a ova narandžasta koja opada je trenutno broj obolelih koji je kod njih jako mali. Međutim, uvek postavljamo pitanje kada će biti kraj. Da bi to uradili, moramo da iscrtamo histograme. Histogrami su, ovo je za Srbiju, dnevni broj inficiranih. I vidimo da je u početku taj dnevni broj inficiranih bio mali, onda je rastao, ali isto vidimo da jednog dana poraste, pa opadne, poraste, pa opadne. I sada, verujte da nije bitno uopšte da li su ovi svi izmerili na vreme ili kasnije, kada pokušamo da primenimo Gaussovu raspodelu, dobit ćemo za date podatke besprekornu krivu. Iz ovih dijagrama mi dobijamo tu Gaussovu krivu raspodela. Prvo da kažemo, ovo je nešto o Gaussovoj krivi raspodele. Gaussova kriva se zove isto i zvonasta kriva. Ona se sastoji od 6 segmenata, 3 sa leve i 3 sa desne strane, međutim, možemo da dodamo još 2 segmenta, to su, znači gledamo sa leve na desnu stranu, verovatnoća da će da se neki događaj desi sa 0,13%, pa 2 sigma je 2,14%, 3 sigma 13,59 plus sve ovo ostalo, 4 sigma je 34,13, pa onda to opada dole simetrično i tako dalje. Znači, kriva je simetrična i to je jako važan detalj da se zna. Šta je problem? Kad gledamo one histograme, a vidjet ćete za neki trenutak, to su oni štapići koji treba da potpadnu ovde, mi ne dolazimo do kraja krive, a očekujemo da bude ovako, nego u različitim fazama dolazimo u neku tačku. I to dramatično otežava proračun Gaussove krive, s obzirom da Gaussova kriva podrazumeva, znači da izračunamo verovatnoću nekog događaja pod uslovom da su se svi događaji odigrali. Znači, zadatak je otežan jer mi treba da pogodimo kad će biti taj kraj krive i za to se razvila u poslednjih par godina jedna disciplina koja se zove mašinsko učenje. I mi smo, kako se zove, otišli u mašinsko učenje i pronašli smo
sve fazone i fore tamo i napravili, vidjet ćete šta. Gaussova formula je sledeća, međutim Gauss kad je počeo da se igra bio dokon jedne zime, ne znam da li je bila epidemija ili ne, bacio je novčiće i onda je radio serije po 100, pa je pakovo različite serije posle i onda kad ih je poslagao ručno, onda je dobio ovakvu zvonastu krivu koja je bila kao neki pokrov svega toga. Međutim, šta treba da znamo vezano za Gaussovu krivu, to je važno i za epidemiju. Gaussova kriva, znači ova kriva se parametrizuje na skali od 0 do 1 ili od 0 do 100%. Ona može da bude šira, može da bude kao što je ova ovde zelena uža, a višlja, može da bude neka među varijanta i karakterišuje ovaj par ovih detalja. Znači karakteriše je vrh u kojoj je tački vrh ove krive, o sad govorimo o opštem slučaju, i ovo ovde je sigma, odnosno sigma na kvadrat, to je širina onog jednog pojasa, jer ovde ako možete da primetite sa prethodnog slajda, širina ovog pojasa je u ovom donjem intervalu, a to su dani, ista, znači ovo je isto što, kao i ovo, samo što je gustina veća. E tako i ovde, znači ova sigma, odnosno sigma na kvadrat, je praktično širina intervala i vidimo da je ona u ovoj, kada je kriva ovako uzana, da je manji, a kada je ova ovakva srednja ili crvena, da je taj sigma interval veći. Zašto je ovo bitno? Vidjet ćete zašto. Karl Friedrich Gauss je ovo napravio negde oko 1840. godine. Evo ovde njegovih podataka, znači u 18. veku i to se danas koristi u jako puno raznih disciplina. E, zašto mi je Gauss pao na pamet? Gledao sam više puta intervju guvernera države New York Andrewa Cuomo, koji pravi najbolje pres konferencije na svetu. Andrew Cuomo to radi sa slajdovima, daje tačno određene smernice i preporuke, često je napadan i od strane predsednika Trumpa, ali on na dva slajda rekao sledeće, 24. marta je ovo se desilo. On je rekao, ako kriva ode gore, imat ćemo toliko, ne znam, kreveta, 110.000, treba nam 37.000 mehaničkih ventilatora koje naši lekari pogrešno nazivaju respiratorima. A ukoliko se kriva spljošti, onda treba 75.000, kako se zove, kreveta i 25.000 mehaničkih ventilatora. Šta je ovde bitno? Razlika između ove dve krive je što ako je spljoštena, imamo situaciju da je kriva, da interval druže traje, znači da imamo, imat ćemo otprilike isti broj obolih, ali imamo manje mrtvih, a ako je kriva spljoštena, znači ako je razvučena, duže će da traje, ako je spljoštena, trajaće kraće, imat ćemo više mrtvih u tom slučaju. Međutim, sa stanovišta ekonomije, to ono što je pričao Trump, Boris Johnson, Šveđani i tako dalje, oni su svi volili da to puste i da kriva traje kraće kako bi ekonomija išla. Međutim, na tim slajdovima sam pronašao analitičarsku kuću McKinsey, znači oni su platili McKinsey-u i onda su na McKinsey-evim ovim briefingzima se može videti da su oni upravo to potencirali kako će ekonomija da raste u zavisnosti od ove Gaussove krive. Znači, to je zakonitost koja važi za sve zemlje sveta. I ovde je ostala dilema. Znači, da li da se pusti da kao Srbija na ubici na Neretvi vodi računa ovim mrtvima i ranjenima pa da ovo razvuče, ili da bude kao u Americi, Švedskoj, da se pusti, da se razboli ko treba da se razboli, a da jednostavno ovaj vremenski period bude manji. Znači, razlika je u toliko što kad je taj špic višlji, dolazi pod udar celo medicinsko osoblje, ukoliko nemamo dovoljno medicinskog osoblja, onda nastaje veliki problem kao što je nastao u Italiji. I sledeća stvar koju smo uradili, znači mi smo uspeli da uradimo tu krivo, ovo je za juče, i mi praktično juče, što sa jučerašnjeg dana na osnovu raspoloživih podataka možemo da kažemo da je kraj epidemije 24. maja, odnosno tog dana će biti, a to je negde ovde, bit će jako malo još uvek neprezdravelih pacijenta sa malom šansom da se razboli. Međutim, ta kriva ima sledeće karakteristike, znači meri se na milion stanovnika, znači mi imamo 1042 na milion, obolili 1251 ili 8732 se očekuje
da oboli sa ovim tempom i trenutno smo na 83% ispunjenosti ove krive. Ova druga kriva je takozvana sigmoidna funkcija i po toj sigmoidnoj funkciji, evo ovde, ona treba da se ovako zaravni, to je ukupan broj obolih, ali ovo je ukupan broj, ali po danima meren, treba da izađemo negde na tih 8700, ona treba ovako da se završi. Međutim, nije bilo tako. Kako je situacija bila sa prethodnim danima? 12. aprila smo imali 61% i tamo smo mislili idemo nizbrdo, 3660 obolih procena, na, ovde možete da vidite u drugom redu na bez malo 6000, kad se desilo da 13. aprila imamo, 14. aprila, izvinjam se, imamo 4465, imali smo ova dva dana ovde sa velikim prirastom dnevnim i kriva je spala na 27%. 15. aprila još jedan veliki prirast od 400 obolelih, kriva je spala na 23% i tad je, boga bi trebalo 21.000 kreveta u opticaju da bude. Sledeća stvar je bila, se desila 16. aprila, još jedan veliki skok, 18% je, na 18% je bila kriva sa skoro 30.000 kreveta u opticaju na 5.300 obolelih. 17. april, situacija se malo smirila i vidimo da je kriva došla na 30%, a 50% je ona prevojna tačka i broj kreveta je spao na 18.900. Ovde vidite da se da je model dobio na nepreciznosti, tako da i to treba da znamo. 18. april smo došli bez malo na 50%, znači nismo se vratili tamo na onaj 13. 19. aprila smo došli blizu 13. aprila, znači na 56% ispunjenja uslova Gaussove krive, ali tu je broj kreveta spao na 11.000. 20. aprila je to na 62% otišlo, 21. na 70%, 22. na 77% i juče 23. smo došli na 83% jer je broj obolelih spao. E sad, kako završiti ovu krivu? To naši lekari ne znaju. Ja sam ove izveštaje, ja se znam sa doktorom Konom i slao sam u ovo, međutim, vidim da oni koriste neke šacimetrijske metode, međutim, imaće problem sada kad ovo pada, a padaće, kako da zatvore krivu i kada da donesu mere. Jer ove tačke, ovo je tih 8 sigma, ova tačka na 1 sigma, 2, 3, 4, pa ova sledi 5, 6, 7, 8 su tačke kada treba da se donesu bitne mere. Međutim, bitne mere možda ne možemo da donesemo na osnovu ove krive. Ja sam napravio jedan dodatni uslov za donošenje odluka. Znači, iste sam podatke koristio i samo sam to postavio na logaritamsku skalu, doduše ovo je za 12. april, nije bitno. I evo zemlja Kina, videli ste njenu krivu, ona je išla napred. Ovde je početak, sad sam ubacio tri dimenzije na dvodimenzionalnu krivu, jer je treća dimenzija vreme i ovo se vrlo često koristi u fizici, to su tačkice koje se ovde ne vide, izbacio sam ih, to su dani na ovoj krivoj. I vidimo da oni idu nizbrdo i tačno na određenim danima su donosili ključne odluke kako da jednostavno rukovode krizom. Videli smo da je tu Koreja koja se malo zalelujela, Australija, Hong Kong. Međutim, sve ove države su prošle 80% Gaussove krive, ali postoji mogućnost da se to vrati. Ovde vidimo još jednu veću količinu, isto na 12. april, vidimo da Amerikanci zaista ne mogu da donesu odluku, Francuzi, Španci, Italijani, Švajcarci su isto krenuli, iako su imali puno obolelih nizbrdo, vidimo ostale zemlje, Brunei skoro im je nestalo, Lihtenštajn, Uganda, Kambodža, a tu je negde Srbija tog dana bila još uvek u uzlaznoj fazi. Susedi na dan 12. aprila, Austrijanci krenuli nizbrdo, posle katoličkog Uskrsa su doneli odluku da popuste neke stvari, Švajcarci, Grci koji su imali rigorozne mere, Slovenija, ali ova Španija, ovamo Australija, Francuska, Nemačka su bili i dalje su u problemu. E, kakva je kriva za donošenje odluka za Srbiju? Mi smo ovde išli cika caka zbog one 4 dana, pokazao sam tamo koje su išla uzbrdo i mi smo krenuli nizbrdo i ako se ovaj trend dogodi za 2-3 dana će pasti vrlo brzo, mi možemo da donesemo prve radikalnije mere, mislim da ove koje su doneli su malo preuranjene jer ovo nisu konsultovali.
Što se tiče Gaussovih krivih, evo da vidite, pošto smo to mi napravili model iz programskog jezika Python, evo kako je izgledalo za Austriju na dan 11. aprila. Oni su skoro zaokružili priču. Evo Slovenija, malo drugčije, ali su i oni bili zaokružili priču. Evo Severna Makedonija koja je bila na usponu, jutro sam i gledao, oni su već na negde 72-3%, tako da i oni mogu uskoro da se spremaju za donošenje odluka. Na taj dan Srbija je bila ovakva. Kao zaključak, ukoliko je uža kriva, znači kao što je ovaj slučaj, onda imamo da situaciju da intenzivni obolevaju, to znači da su većoj komunikaciji, nema policijskog časa zabrana, ali imamo i nešto veći broj umrlih. Postavlja se pitanje medicinskih kapaciteta, ali je brži oporavak ekonomije na vidiku. Što se tiče šire krive, znači to su ova crvena, imamo manji broj umrlih, medicinski kapaciteti su najverovatnije ok, imamo sporiji oporavak ekonomije, ali i moguću krizu. E sad, tema vezana za moguću krizu i šta će se dešavati i kako katastrofalno reaguju svetske banke, opet su posegle za kreditima, a ne za podsticajima, to je neka druga tema i praktično će u narednom periodu bogatstvo da se preliva u ruke najbogatijih na svetu, a to je 31 ili dvoje njih, ima ko siromašnija polovina čovečanstva, toliko para ima. Facebook praktično ima toliki promet kao što je bruto društveni dohodak Australije, imaju neverovatne pare i moći će da rade sve i svašta. Kada je u pitanju ekonomija, samo da dodam i ovo, znači imamo situaciju u Sjedinjenim Američkim Državama da zahvaljujući finansiranju malih firmi, mala preduzeća su kod njih do 250 ljudi, dobili smo nove u oblasti tehnologije i prerade hrane inovativne kompanije koje do pre dva meseca nisu ni postojale. Oni su praktično odskočili sa strahovitim inovativnim projektima. A kako to rade Amerikanci i Kanađani? Pa rade prosto i privatne kompanije, one daju pare za neki projekat, a onda traže da za procene veličinu firme posle određenog perioda i traže da dobiju udeo u vlasništvu firmi kad firma naraste, da oni svoje pare mogu da povuku prodajom, izlaskom na berzu i tako dalje. Evo, toliko od mene.